Gospođa Pava, na čijoj pozitivnoj energiji i vitalnosti mnogi mogu da je pozavide, svojih 86 godina života ponosno nosi. Ne plaši se, kako kaže, korone, jer je radni vek provela u operacionoj sali Jagodinske hirurgije i zasluženo otišla u penziju posle 35 godina rada, časteći sebe jednim lepim putovanjem na Tajland. Ona kaže da je podnošenje izolacije individualna stvar i da svaki penzioner mora da nađe neku zanimaciju. Ti moraš tu psihu nekako da oplemeniš na neki način. Da li ćeš da čitaš, da li ćeš da gledaš televizor, da li ćeš da cveće. Uvek nađem sebi neku zabavu da mi je vreme ispunjeno, meni je ceo dan ispunjen. Visibabe kad počnu, pa onda zumbuli, narcisi, lale, jorgovan, evo devojačko srce. Uglavnom imam do jeseni cveće. To je stalno u cvetu. Moja bašta je stalno u cvetu. Samoću u vreme izolacije Pavi upotpunjuju jagodinski volonteri koji redovno donose namirnice, kao i geronto domaćice gradske uprave, koju nekoliko godina unazad pomažu u kućnim poslovima. Sve je stvarno organizovano. Ne možemo da se požalimo. Mislim, za penzionere, evo i volonteri i ove naše gerontološke domaćice. Dobro meni, posebno meni komšiluk ovde. Mi smo kao jedna porodica i bilo šta treba, tetka Pava, treba ovo i tako u tom smislu. Mislim, ja nemam reči da kažem. Ja se ne osjećam da sam u izolaciji. Gospođa Pava poručuje svim penzionerima da je organizacija dana bitna, jer stari ljudi sve treba da planiraju. Također kaže da je mentalno zdravlje još bitnije sačuvati, pogotovo u ovim trenucima izolacije, a njen rasvetali šareni svet cveća pravi je lek za to.